Mi smo još negdje 90-ih, znači tamo negdje ovaj, 92. treće, znači od početka razbijanja Savjezne republike Jugoslavije, ovaj, cenili vrlo ozbiljno, imali ozbiljne indikatore da će Jugoslavija znači, biti razbijana sve do komadanja Srbije u njenim ovaj, delovima autonome pokrene, mislim i na centralnu Srbiju. Prema tome, to su bili, kako bih rekao, sasvim, do, sasvim dovoljno uverljivi, uverljivi zaključci i mi smo očekivali razvoj događaja koji će se kretati u tom pravcu. Što znači? Kada bude razbijena SFRJ, onda će o, doći do nekog do nekog nekog pot, nekog mira na tom prostoru ali se neće odustati dalje od o, ovaj pritisaka na novo formiranu državu za koju se već na neki način koncept nazira. što znači kada je dejton završen da ovo sve prethodno preskočim kada je dejton završen i kada je posle dejtona na način kako je potpisan taj međunarodni sporazum E, za, a, počela jedna euforija kako je Srbija i Milošević stabilizator i faktor mira na prostoru Balkana. Mi smo nazirali dalji pravac, znači nadiranja, odnosno e, projekat koji će NATO realizovati preko naše zemlje u pravcu ostvarivanja nekih svojih interesa ciljeva na na prostoru Bliskog istoka, Severne Afrike, Sredozemlja, Srednjeg istoka i tako dalje. Hoću da vam kažem samo da se uvedem u jednu, jednu kratku priču, a to je da su, da je strategijom NATO-a iz Rimsk, iz 90. godine i koja je dovedena u Rimu, koja je usvojena u, ovaj, za prilikom zasedanja u Rimu, je projekat je bio da će NATO nastupiti u pet mogućih narednih etapa mi smo bili prva etapa, znači, odnosno Savezna Republika Jugoslavia, znači prva etapa u kojoj treba instalirati, znači na bilo koji način, milom ili silom, ovaj, instalirati svoje, svoje, svoje snage i pozicije i stvoriti uslove za polako pristup, ovaj, povlačenje, privlačenje uh, pot, uh, ključnih potencijala prema Severnoj Africi, Sredozemlju i Bliskom istoku. To je ta druga etapa. Sledeća etapa je Srednji istok i uh, južne uh, sovjetske države, znači muslimanske. Četvrta je etapa uh, reči Kini i peta je intervencija znači u bilo gde gde su američki interesi ugroženi što znači u vazduhu na moru bilo gde i tako dalje